Super, izlaganje je bilo fenomenalno. Dobar dan. Evo ovako, ja ću da kažem, što se tiče higijene, neću da komentarišem. To nije tema. Što se tiče ovih međuljudskih odnosa, prvo ja imam sa Marijom sukob i sa Miljanom. To su trenutno dve osobe. Evo, Marija je prva koja je ustala, koja je pričala kako ona direktno svima kaže, kako neko mafija. Pa vi ste, Marija, prva... On se pronašao. Ne. Samo sam čekala da ustajete i da se pronalazite. Marija, jebete u brkove bele. Marija, ti si prva žena koja je mafija. Pričaš ljudima ovdje sad o hrani. Juče si radila manikir. Dok su pričali o tebi, ti Miljana radite manikir ovdje. Ovako se treba ovdje ponašati, evo. Da, pa tako je, Miću, normalno. Popiješ flašu, baciš, ideš dalje. Treba zvati čoveka... Znači, mi živimo u kontejneru. Treba zvati čoveka onog iz Vinče što radi na džubrištu, da dođe ovdje, da poravna samo da. Da poravna ovo, da ne bude brego. Tako da, što se tiče svega, eto, ja jedno sa Marijom i Miljanom ovdje imam sukob. Nisak je više, nema sukob. Bravo. Ne treba ti drugi sukob, tako ostaješ do kraja. Ne, Marija, nema veze. Odlično si počeo. Ni sa kim više nemoj da se kačiš. Znači, Miljana i ja, sasvim smo ti dovoljne da stigneš do polufinala. Dobro. Hvala Mariji što onda tako kaže da ću ostati, što ostanem zbog vas. Hvala Marija, vodit ću vas na večeru kad izađem onda. Nazdravlje. Ako budemo htjeli da krenemo, vodit ćeš. Vidim. Tek ću da ih onda napadne kad se budem sa Muom. Naravno. Kad se budem sa Lunom. Ništa drugo nismo ni očekivali bolje. Tako da, što se tiče međuljudske odnose, nemam. Ja bih pre imao da pohvalim ovdje od lepog Miće, Zorice, Mikija, Davida, Sandru, eto, Lunu, Minu. Ili jednog. Evo. Zlato, Suzu, sa kojima sam, gospođu Radu, sa kojima sam odličan i družim se, pre bi pohvalio ovdje ljude. Ako si žena, gospođicu Adama. Napravila mi ranicu. Stani, ne. A dobro, stani, ti si mlad, još ti si. Izdvajam tebe i Davida, naravno. Pohvalio bi nove ukućanke da su vas malo osvežile, da ima lepo šta da se popriča sa njima. Ovaj prvi put dođu tri žene, da sa sve tri imaš da pričaš lepo, normalno, i da su kulture i fine, i da hoće da kažu lepe reči. Matora Mišela, što je iskrena, brutalna, i tek će ovdje da, verovatno, da zakuva. Jelena, vidim da... Jelena je. Jelena nije džabe dupla kraljica, ovo je duplo krvo. Hvala Nemanja. Tako da, što se tiče mene... Izvolite, gošem Giba. Giba.